Balkanske olimpijade se održavaju u četiri vrste, i to juniorska i seniorska varijanta i matematička i informatička varijanta i svake vrste, svaka kombinacija od ta dva. Sada mi smo dosta iskusni sa tim olimpijadama, išli smo ranije i na juniorske, neki i na informatičke, stoga nije nam nepoznato, pa i na ranije matematičke, stoga nije nam nepoznato. I sad, obično kako postoji 11 zvaničnih država, od kojih 10 organizuje takmičenje, to se često sad vrti u krug i onda, na primjer, sad ta Balkanska olimpijada iz informatike je bila na istom mestu kao Balkanska matematička olimpijada ove godine. Mislim, pre dve godine je bila informatike iste kao ove godine matematike, pa su sad oni već znali unapred, na isto mesto održavala, u istoj školi je bio, pa su oni već znali unapred šta da očekuju i već su čuli dobre stvari o tome. Tamo dolaze konkurencija iz tih 11 zvaničnih država, koji su Rumunija, Bugarska, Kipar, Grčka, Albanija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Srbija, sad da li sam neko zaboravio, Moldavija, između ostalog Makedonija. I postoje još države ovako, gostujuće države koje nisu sa Balkana, to su sad, ne znam, ima ih još šest, znači Kazahstan, mislim da je Turkmenistan, Saudijska Arabija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Italija i onda još jedna država, još jedna ekipa države koja je domaćin. Oni imaju pravo da šalju još jednu ekipu, pa da kao njihovi učenici imaju više prilika da se takmiče. Tako kad je kod nas bilo prošle godine ta Balkanijada, smo slali dve ekipe. Sada tu konkurenciju je vrlo blizu geografski nas, pa ih većinu znamo. I samim tim, zato što ih znamo, ima tu malo svake medalje, pa sad ono, ne iznenadimo se kogod se pojavi u vrhu. Eto, ove godine smo uspjeli da budemo prvi na Balkanijadi, a naravno mi smo u ovo takmičenje kao i u svako drugo ušli kao tim i bili smo vrlo složni od početka do kraja i tako je ispalo. Mnogi države na Balkanu su jako dobri iz matematike, konkretno Rumunija i Bugarska, oni su u vrhu, tako da je konkurencija tu bila jako velika. I eto, ispostavilo se da smo mi nadmašili konkurenciju, pošto smo bili prvi ekip. Mi se pripremamo svi već duži niz godina i nije preko noći da je naš uspeh došao. I takođe, smo skorije, mislim, prošle godine, smo krenuli da organizujemo i sami međusobno pripreme. Mislim, držimo kao dodatnu, koju u suštini držimo svi mi, svi koji se takmiče, i svako po jedan ili dva zadatka isprezentuje, i to se zapravo ispostavilo da baš lepo i dosta i motiviše nas, a i bolje radimo jednostavno. I imamo način da se više skoncentrišemo pred takmičenje samo. Obično nas neki profesori nam drže pripreme, a pred jedno takmičenje smo čak organizovali i nedelju priprema, što je isto bilo jako dobro. A pred najveće takmičenje sada, Međunarodna matematička olimpijada, tu uvek ima kamp koji je obično leti krajem juna i sad ćemo ići tamo na Avali, je to tako da... Na takmičenju su bila četiri zadatka kao i svake godine, s tim što su ove godine zadaci bili malo teži nego prošle godine i što su uobičajeno. Sad, prvi zadatak je bio iz teorije brojeva, drugi je bio iz algebre, treći je geometrija i četvrti je kombinatorika. Pošto svake godine su zastupljene te četiri oblasti, samo se raspored ponekad menja. I prvi zadatak je bio iz teorije brojeva i tu se tražilo da se reši neka funkcionalna jednačina. I uglavnom, sa tim zadacima ima puno šablona koji se primenjuju jako često. Konkretno u ovom slučaju, pošto je zadatak bio malo lakši, onda je trebalo se gleda parnost, neparnost i onda samo još da se vidi da neka funkcija raste. Tako da nije bilo preterano zanimljivo. Dok relativno nestandardan zadatak je bio drugi, gde je bila neka nejednakost u kojoj nije jednakost jedino kada su svi jednaki, već je bilo i slučajeva jednakosti kada su dva broja jednaka, a treći je različit. I to je predstavljao jedan od većih izazova na takmičenju, taj zadatak. I uglavnom bilo je, od ostalih zadataka, bila je geometrija koja je bila dosta standardna i manje više smo je svi uradili.
Zadatak koji je bio dosta teži i koji je zapravo učinio takmičenje bude teže nego inače, bio četvrti. I to je bila kombinatorika, odnosno bila neka igra u kombinatorici u kojoj se pita, kaže da dva igrača igraju i ko pobeđuje, se pita. I uglavnom je bilo pitanje da li zec može da pobegne od medveda. I sad, pošto su bili malo okrutni ljudi, odgovor je bio da ne može. Ništa mi nije predstavio neku specijalnu teškoću. Prosto, ceo doživljaj je bio jako prijatan i svi ljudi su bili jako druželjubivi i osjećao sam se kao kod kuće. Organizacija ovog takmičenja je bila fenomenalna i organizatori su se potrudili maksimalno da nama daju sve od svoje zemlje i naravno mi smo to prilično poštovali i mnogo smo se lepo proveli nevezano od samog takmičenja. To je zanimljivo zato što kada god odemo na matematičko takmičenje, zemlja domaćin nam dodeli jednog učenika ili generalno čoveka, odnosno u ovom slučaju devojka je bila iz Moldavije, koja nas je vodila, koja je bila dodeljena našem timu kao vodič, što je jako pomoglo naše upoznavanje prosto i Kišinjeve Moldavije, zato što nas je ona provela, to je ipak nije bio rodni grad, ona nas je vodila i po svim najboljim mestima gde je zapravo zanimljivo ići i to. Onda smo u dogovoru s njom rekli šta nas interesuje, pa smo onda i tako odredili gde idemo. U principu, ja sam bio prilično prijatno iznenađen, ja nisam puno znao o Moldaviji, odnosno o Kišinjevu pre toga, tako da sam se jako, jako prijatno iznadio, jako sam se prijatno osjećao tokom celog tog boravka. Bili smo smešteni u centru grada koji je jako lep, jako zelen, to je prije lako za opuštanje posle takmičenja koje je bilo samo po sebi naporno. Tako, jako zanimljivo je da su ovog puta organizatori stavili akcenat na sportske aktivnosti i da je bilo organizovano mnogo, mnogo sportske aktivnosti i u kojima su učestvovali takmičari, a i neki ti vodiči iz Moldavije i tako, što je, pa moglo bi se reći, blago neobičajeno za ova matematička takmičenja. U tom timskom radu ključ je da verujemo u sebe jedni u druge i naravno da podržavamo jedni druge i da razmišljamo ne o tome da se takmičimo međusobno, nego o tome kako mi svi predstavljamo jedan tim i zato da svi zajedno uradimo najbolje što možemo.